Evo imamo Pepsi Pas, pozdravlja, kaže pozdrav za Nedinu kucu. Hvala, super. To je moj deki, moja ljubav. Dobro. Vlada, nekoliko puta su me pitali što se dešava sa City Recordsom. Zapravo, kakav je tvoj angažman tamo? Hajde pojasni, pošto očigledno nisu ljudi svi upućeni baš u tvoj rad. Da, dobro. Osim što radiš u jutarnjem programu, vodiš Grand. Da, radim jutarnji program na televiziji Pink subotom i nedeljom, vodim Grand paradu i eto pre otprilike mesec dana postao sam PR produkcijske kuće City Records i zaista velika mi je čast što sam deo te čitave priče. City Records je uz eto Grand produkciju najbolja muzička kuća u zemlji. I eto, najavit ću, evo, Marinin album uskoro izlazi. Dobro, evo, to smo me baš pitali, tela sam nekoliko, ima nekoliko pitanja. Naravno, idemo ovako sad desno. Što se tiče, evo, Marininog albuma, dakle, izlazi uskoro. Marina je najpoznatija klubska pevačica u Beogradu i zaista City Records dosta očekuje od novih pesama, zaista kvalitetan albuma. Ja samo želim da opravdam ta očekivanja, zato ovako dugo i odlažem. Ali stvarno sam dosta energija. Evo, nekoliko puta su me pitali šta se dešava sa tvojim albumom, da li ćeš imati novu pesmu? Imam dosta pesama, preko 10 stvarno, i još hoću da taj izbor malo suzim, da bi bilo onako baš one prave. Samo top kvaliteta. I još da kažem da, dakle, najveće zvezde izdaju za City Records, među njima je naravno Neda Ukraden. Eto, čekujemo uskoro. Evo ovako, Jelena Gajičić kaže super hero i ekstra pesma, pozdrav za goste, pozdrav za mene iz Umčara, pozdrav za Umčare i imamo nekoga na vezi. Halo. Dobar dan. Ovdje je Jelena iz Indije. Veliki pozdrav za sve vas u studiju, a jedan veliki pozdrav za našu baka Nedu. Hvala, pozdrav i ja vam. Veliki pozdrav. Ja sam u Indiju gdje živim došla iz Goražda. Vi znate gdje je to? Naravno, kako da ne. Naravno, mi smo. Goražde mi je ostalo najlepše uspomene. Jao, jeste. A mogu nešto da vas zamolim? Izvolite. Možete samo da otpevate refren pesme Zora je. Zora je svanula, suza je iz oka kanula. Sanjam te, sanjam te, sve me još, sve me još, sve me sjeća na tebe. Hvala, hvala, super. Da li ste ostali na vezi? Ne, pukla je veza. Rekli su, Neda je najljepša žena na Balkanu. Marina, super su ti pesme. E, ovako, pošto je Janković Andreja jako uporna i nekoliko puta mi je postavila pitanje da li tačno se Neda i Hanka Paldum nisu pozdravili prilikom gostovanja na televiziji. O čemu se radi? Nisam u toku. Da li je tačno se niste pozdravili ili jeste? Da vam kažem, ja sam bila gost u studiju. U emisiji u kojoj sam dobila nagradu pobednik Beograda, beogradski pobednik. Da. To je na DM satu bilo. Sedela sam u studiju kad je ušla Hanka. Žena se nije s nikim pozvala. Znači ni sa mnom, ni s voditeljem se ušla i pevala. I sad je to cela drama oko toga. Da, evo vidim da su mi 10 puta postavili to pitanje. Da, nemam ja zaista, apsolutno ništa, ništa protiv. Ne samo Hanke Paldum, nego bilo koje koleginice. Zašto? Mislim, mi svi radimo taj posao. Imamo sve svoje, svaka svoje mesto i svaka svoju publiku i svoje trajanje, tako da ja zaista, to je malo iskonstruisan, ali dobro, to je jedan marketing koji nešto, pazi, stalno se piše o tome, ono ničim izazvan publicite. Dobro, moraju da konfrontiraju. Imamo nekoga na vezi, Hala, da li se čujemo? Čujemo se, čujemo se. Eugen, jel pretpostavljam? Dobro se pretpostavljam, moram lažno se predstavljam. Pa dobro, pretpostavljam. Pozdrav z Banog Brda za Nedu, komšnicu. Hvala komšije, pozdrav. Pozdravam i tvoju lepu gošću. I pozdravam i Vladu. Hvala. Brate, ugojio si. To dobro je loše. Pa, bajda ti bolje znaš nego ja, tako. Dobro. Teo bih da pitam ovu devojku gde peva, gde bi mogao da je slušam. Marinu Visković. Ćao, evo da ti kažem, ja pevam petkom u teatru za sada. Pevala sam 6 dana po gradu, a sada sam to svela samo na jedan dan petkom u teatru, tako da možeš da dođeš. U teatru si da. Dobro. Hvala ti. Pozdravim drugar u Mitrija, ako dođeš tamo i tamo ćemo te slušati i pozdrav svim u studiju, a najviše voditeljki. Hvala, hvala, puno te pozdravljam.
ona se stalno prati. E, ovako, Nedo, imate pozdrave iz Perta, iz Australije. Ej, imate... hvala! Da. Pozdrav svima u Pertu, jao, divna Perta. Da. Pert je božanstvo. E, ovdje me mole da pročitam poruke. Ja toliko stižu vaših poruka da ne mogu da postignem sve. To znači da smo dobri gosti, ja? Da, sjajni su gosti. Evo upravo jedan, Dragana zapravo pjevac, kaže: Zdravo Marija, emisija je super, gosti fenomenalni. Neda je naša najbolja pevačica. Evo ovako, pitanje. Marina je naša mlada pevačica, ima divan glas i prelepe pesme, a Vlada je naš najbolji i najljepši voj. Znači, svi smo najbolji i najljepši. Vlada je dobra. Dobro. Evo ovako, pitanje za gospođu Nedu. Da se ne bavi javnim poslom, čime bi se bavila i na koju osobinu najponosniji? Ali pre toga ćemo da se imamo nekoga na vezi, pa da nam ne pukne linija. Halo, da li se čujemo? Da, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Milja iz Kraljeva. Poštovanje, Milja. Puno pozdrava za Nedu i za Vladu. I da kažem Nedi da nije baka, nego ekstra super baka. Neka se živi tako. I da dokažem da je ona oličenje lepote. Da može bez silikona da se bude lep, da se bude popularan i tako rade pravi umetnici. Zahvaljujem se. Pozdrav za Kraljevo. Da nauči unuke neko stano prirodne. Hvala. I puno, želim puno, puno sreće. Zahvaljujem se. Ja vam pozdrav, sve najlepše. Eto, samo hajde da nastavimo razgovor. Dakle, da se ne bavi javnim poslom, čime bi se bavila i na koju svoju osobinu ste najponosniji? Pa možda se na savjesnost i tu vrednoću, neku energičnost. A što se tiče čime bi se bavila, pa ja sam završila pravo i engleski, ja sam se mislila baviti diplomatijom. To je opet na neki način javni posao, tako da sam htjela, ne htjela i sada. Zapravo, eto, jedan ambasador. Pesma. Dobro. Pitanje za Marinu. Šta bi to promenila kod sebe i koja ti je neostvarena želja? Pa imam dosta stvarno želja i neostvarena mi je. Koja? Možda, eto, još je rano za tu neku porodicu, ali eto, to mi je najbitnije. Ima vremena. Prvo sada cijeli za City Records. Da, prvo album, pa posle, da. Dobro, i pitanje za Vladu. Kakvu karijeru priželjkuješ i koja osobina mora da posjeduje devojka da bi pridobila tvoju pažnju? Kakvu karijeru priželjkujem? Pa dobro, ja vodim dve emisije koje zaista imaju milijonski auditorijum. Tako da, što se karijere tiče i posla, zaista se ne želim, imam posla, što se kaže, preko glave. I popularnosti pogotovo. A što se tiče devojke i njenih osobina, odnosno potencijalne devojke, pa jednostavno da devojka zna šta hoće, da imam neki cilj u životu, da ima neki svoj stav, da je... A ne znam što se fizičkog tog nekog dela tiče, da lepo je to. Volim da lepo, dobro, evo, upravo smo odgovorili Tamari Marković na pitanje koje te je pitala i da li imaš devojku. Nema devojku. Nasmij se jednom i pozdravi Jelenu Enu, a ja ću da vidim koga mi imamo na vezi. Halo, da li se čujemo? Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ovdje Biljana iz Niša. Poštovanje, Biljana. Htjela sam sve vas da pozdravim. Vi ste lepi u studiju, ne znam s koga da počne. Ali prvo vas, Marija, kao vojte, vrlo ste slatka i prelepa devojka. A pozdravim sve ponovno pro Vladu, koja mi se najviše sviđa, jedna od najboljih voditelja. Uvijek je nasmejan, vedar i uvijek se smeje što je pun harizmi i ne znam što. A Nedicu. Nedo, molim da vidim Nedo. Nedo, dobar dan. Dobar dan. Ja prvi put se javljam na televiziji i vrlo mi je drago što vas vidim i želim vam puno, puno sreće u životu. Vi ste jedna od najljepših i najboljih pevačica, jedna od najkulturnijih žena, mislim, u Srbiji. Neka neko ne zameri, vi ste stvarno jedna prava diva. Ma devojka, kakva baka, baka svojim unukama, a inače ovako kao devojka. I vrlo se lepo oblačite, imate stila, znači žena od stila. Hvala lepo. Ja stvarno, mislim, meni je drago što prvi put se čujem sa vama. Nemam jedan CD, volio bih baš da imam, ali vrlo sam sreća što ste vi sada na televiziji, što mogu uživo da pričam sa vama. Pozdravila bi i Marinu, ovo lepo devojku, koja je nekada bila devojka Vlade Stanovića. Ja ne znam da ću zabavljati. I tako, ne znam šta drugo reći. Ja se zahvaljujem na ovim predivnim rečima. Pozdrav još jedan put za Niš. Biće mi drago ako budem gostovala u Nišu da me potražite i da vam ja lično uručim CD. A do tada ćemo gledati neke dobre moje gostovanja u dobrim emisijama televizije Pink. U svakom slučaju, sve najbolje vam želim i zaista ste me ovako vrlo dirnuli sa ovim lepim vašim komentarima.
Sjajno, hvala vam na uključenju. A ja bih vas zamolila da ostanete uz nas i da pogledamo još jedan zanimljiv videoklip, YouTube prilog zapravo, koji dobija još jednu knjigu, koji, znači zapravo nova šansa za ljubav, poklanja Alnari. Ha, idemo na videoklip prilog. Ne može svako da bude Michael Jackson. Dobro. Ovako, Dragica Filipović-Mitrović, molim me da pročitam. Veliki pozdrav za moju Nedu, neka se srećom unučiće. Sve najbolje želje iz Sidne od Dragice i Steve. Ljubimo te, Nedo. Dragice i Steo, ljubim vas. To su divni moji domaćini bili na mom prvom. Jako vas volim i pozdravljam. Pozdravite mi sve u Sidneju. Puno poljubaca. Hvala vam na čestitkama za ovo. Bravo. Evo, Jaki Ivaneza da pozdravlja iz Australije sve goste. Pa kako se vi gledate, čovjek? Vidite. Sumnjali nas. Vlatka Pavković kaže, pozdrav svima u studiju. Najveći Nedi i Vladi, Vlado, udaj se za mene. Evo, prosete. Sudan? Da. Dobro. Ivana pozdravlja Nedu iz Pariza. Veliki pozdrav za goste. Pročitajte, molim vas, moje pitanje. Kad će Neda peva u Kragujevcu? Kada ćete pevati u Kragujevcu? Pa ja jedva čekam, pravo da vam kažem, kad ovako čujem i Niš i Kragujevac i sve, duša me boli, zašto nisam češće tamo? Evo, ako ima neki organizator i reći onim svojima, ovim ljudima što se bave tim, ali nekako sve nešto jako kiše oko Kragujevca, svi nekako gosti samo ja ne. Dobro, imamo opet nekoga na vezi, danas baš imate sreće sa uključenjima. Halo, da li se čujemo? Dobar dan, Marija. Dobar dan, poštovanje. S kim razgovaram? Uditi Ule. Bravo. Veliki pozdrav za Nedu. Hvala. Za Vladu. Hvala. Pozdrav za Mariju iz Vrbasa. I da pitam Marinu, da li bi se pomirila sa Vladom? Da budu zajedno opet u vezi. Bravo. Ja se sa njim nisam ni svađala. Mi se nismo ni posvađali. Pa evo vidite da je dobra atmosfera u studiju, da se vole, hvale, znači da su u pomirenju. I dogovorili su se oko plaćenja. Da, dogovorili su se, da. Ovo se ko ja i Hanka Pavlović. Dragi moji, evo nas ponovo u studiju. Ja se izvinjavam zato što ne stižem da pročitam sva vaša pitanja jer zaista ih puno ima. Privodimo kraju našoj emisiji, zato ćemo brzo da se posvetimo ovako svakom po na osobu, onako letimice što sam stigla pročitam. Pitali su te kada ćeš u Novi Sad, Jovana Iličić, i pitaju kada ćeš u Trstenik. Novi Sad, pa ne znam, kada bude neka dobra žurka, a u Trstenik, pa eto, uskoro nikako, zaista ne stižem, skoro svaki dan imam ili neko snimanje, ili neka promocija nečega, otvaranje ovoga ili onoga, ali uskoro. Jovana Vitošević, zamolila bih Nedu, pošto je danas moje sestri rođendan, da joj javno čestitam, ona je veliki fan. Evo, srećan rođendan tvojoj sestri, mislim da je Milena. Sestri koja je moj veliki fan. Pozdrav, želim ti sve najlepše u životu i tebi i tvoje sestri, naravno. Da pozdravimo Stefana Pavlovića. Marinu, đavo ti traži broj telefona. Da li ćeš dati đavolu telefon? Ime obećava. Da, imamo pozdrave iz Švedske, iz Danske. Pohvalili ste da si prava zvezda i da ti sledi velika karijera. Hvala na tim komentarima. Stvarno od žena ja dobijem. Da, da, i sve žene. Muškarci samo traže broj telefona. Pa da, muškarci samo, da. Masovno mi hvalim vaše nove pesme. Ne znam gde su ih čuli. Pustili su malo, verovatno, delove na Hit Records je malo možda stavio na sajt svoj ili fanovi moji, jer sam poslala par ovim svojim obožavaocima Tomislavu, pozdrav i Neri i u Sarajevo i Muhamedu Visokom i Marku Kruševac i eto. Mi ćemo danas premijerno videti jedan vaš novi spot. Da, to je Girls Night, odnosno Nije ti dobro, koji radi Dejan Miličević, gdje su mi dve sjajne Slovenke, Kim i Klea, gosti. Eto, nekoliko puta su tražili. Ja vam se zahvaljujem još jednom. Brzo je prošla naša emisija. Dragi moji, nadam se da ste uživali i očekujem da uživate u spot koji sledi. Srdačan pozdrav i svako dobro, lep vikend.